A gde Srbi slave ljubav u februaru i koja putovanja su najatraktivnija tokom praznika, razgovaramo u narednim minutima sa Miljanom Perović iz agencije Eurotours. Miljana, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našla. Verujem da imate puno posla ovih dana. Čini mi se da se poslednjih godina građani sve češće odlučuju da slobodne dane provedu na nekom putovanju. Evo, šta je sada bilo najtraženije? Tako je. Nekako imamo i mi utisak u prodaju agenciji da svaki slobodan dan gledaju da spoje negde sa vikendom i da sebi organizuju neko kraće putovanje. Sada se ovaj praznik pao baš tako četvrtak, petak, pa se to onako fino spoji sa subotom i nedeljom, pa ima prostora za putovanje. Ovaj februar je to obeležilo, eto, Sarajevo i Temišvar. Recimo, to su dve destinacije koje im su imali jako povoljnu cenu, koje su relativno i blizu našeg Niša, tako da negde su Nišlije odlučili da svoje praznike u februaru provedu upravo tamo. Da, dakle, to su bile najtraženije destinacije. Bogata je ponuda, čini mi se. Cene se nisu menjale u odnosu na prošlu godinu. Pa ne mogu da kažem da su se nešto menjale za putovanja. Recimo, sada su za Temišvar i Sarajevo aranžmani bili nekih 73, 4, 5 eura. Za dva noćenja za doručkom, sa prevozom, tako da je to jedna cena koja je negde važila i prošle jeseni i prošlog proleća. Sve to naravno može se plaćati na odložene na nekih 6 do 8 rata, recimo, tako da ne mogu da kažem da su nešto cene drastično skočile. Naravno, što je veći broj dana, veći broj gradova, što se obilazi u okviru jednog putovanja, naravno da je cena onda i malo viša. A šta kažu vaše iskustva? Koje generacije najčešće putuju? Mlađe, starije ili nema pravila? Negdje smo možda do korone to mogli da pratimo. Od posle korone svi su željni putovanja. Tako da ne postoji, da kažem, neka granica da putuju samo mladi, da putuju samo ljudi srednjih godina ili da su to penzioneri. Zapravo svi su željni putovanja, tako da evo i grupe koje sada pratimo, večera su nam polasci i za Temišvar i za Sarajevo, prosto tu ima od, ne znam, 17-18 godine pa do 70 i neke godine, tako da. E sada pretpostavljamo da već imate i aranžmane i za 8. mart i za uskršnje praznike. Kakva je ponuda ove godine? Tako je. Kada se radi o 8. martu, tu je opet sva naša ponuda negde rađena na 2-3 noćenja. Najde da kažem taj manji broj dana. Tu su kraća putovanja, ne znam, tu su opet Temišvar, Sarajevo, tu je Istanbul kao varijanta koja se uvek traži. Negde sredinom marta imaćemo Beč, isto dva noćenja. Beč je takođe destinacija koja je interesantna u toku cele godine. A što se tiče nekih dužih putovanja, tu nekako ove godine Uskrs 1. maj ima više slobodnih dana, te smo tu spremili neka malo duža onako putovanja, malo veće relacije. Da li se možda ove godine i poslednjih godina posebno izdvojila neka destinacija koja ranije možda i nije bila toliko popularna? Pa recimo Temišvar, to mogu da kažem, kada smo mi u pitanju, negde su Beč, Istanbul, Solun, pa ajde slobodno mogu da kažem i Sarajevo i Budimpešta, destinacije koje god doba godine da je u pitanju, koja god generacija da je u pitanju, oni imaju svoje turiste i prosto ljude koji ne odu samo jednom na ta putovanja, nego se vraćaju iznova i iznova jer uvek ima se šta obići. Negde je Temišvar kod nas prošlog proleća polako onako počeo da privlači klijente, pa su se tražila mesta više za praznik u novembru koji je bio, pa novogodišnji, tako da negde smo primetili da Nišlije još uvek nisu obišle Temišvar možda dovoljno. Tako da recimo u poslednjih godinu dana to je destinacija koja se dosta traži. Recimo destinacija koja se takođe dosta traži jeste Velika Turska tura. Eurotours je to radio prethodnih godina, ali potražnja recimo za tom destinacijom, uopšte za takvim putovanjem i dalje je velika, tako da smo to nešto pripremili za proleće, za ove praznike u krajem aprila, početkom maja.
I meni se nekako čini da Turska uvek drži popularnost u svim sezonama, možda i zbog toga što čini. Mi se da oni imaju negde najbolji odnos cene i kvaliteta usluga. Upravo tako. Turci kao domaćini tu zaista nema reči koliko su srdačni, koliko će zaista sve učiniti da klijent ode zadovoljan, da kažem i da apsolutno ima sve pohvale na račun i hotela i ostalih usluga koje se nude. Tako da negde Istanbul, ne znam, Kušadasi, Sarin Sakli, pa i dole južni deo, Antalijska regija, privlače turiste i putem i preko leta. Mogu slobodno da kažem da mi Tursku i, ne znam, Kušadasi, Istanbul radimo i preko zime i za vreme ovih praznika u tom nekom smislu da se putovanja i obilasci tamo stalno organizuju. Da, kakva je situacija sa ranim letnjim rezervacijama i eto, koji su benefiti tih ranih rezervacija? Svakako za one koji mogu svoj odmor da organizuju tako rano, benefit je taj što upravo su najveći popusti te rane rezervacije. Negde kod nas već novembra, decembra, opet zavisi od destinacije do destinacije, kreću popusti. Da li je to Grčka, Turska, Albanija, Bugarska, nekad druga destinacija, popusti za te rane rezervacije kreću od novembra, decembra, tako da onaj ko može da organizuje sebi odmor unapred, može i fino da prođe u tom nekom finansijskom smislu i dobije negde najveći mogući popust, a naravno i najveći broj otplate tog svog letovanja. U svakom slučaju, negde u Eurotursu, to su naši klijenti i godinama unazad navikli, svakog meseca kod nas postoji neki popust. Naravno, popusti se menjaju, što ranije uplatite, popusti su veći, ali imali smo popuste u januaru, imamo sada popuste koje važe u februaru, tu je sajamski popust koji će biti povodom sajma turizma koji se održava krajem februara meseca, Beogradski sajam turizma. Svakako biće popust u martu, u aprilu, i sad posle toga kreću i oni last minute popusti, ali benefit svakako najviše daju ti first minute popusti. I što se tiče cene i roka otplate i prosto tu negde možemo da biramo gde ćemo putovati, kakvu sobu želimo i slično. Na koliko mesečnih rata najviše može da se sklopi ugovor kada je u pitanju plaćanje na rata? Kada je u pitanju plaćanja rata, ako govorimo o letnjim aranžmanima koje kreću sa prodajom novembra i decembra meseca, nama je plaćanje do kraja iduće godine. Dakle, ako vi do novembra meseca negde uplatite aranžman, već od decembra do sledećeg decembra, to bude 12-13 rata, možete plaćati svoje letovanje putem administrativne zabrane ili putem čekova. Kada su u pitanju putovanja evropskih gradova, tu negde na 8 rata dajemo sva putovanja. Ponovi čekovi, administrativne zabrane, postoje tu određene kreditne kartice koje takođe idu na 8 rata, tako da ima veći broj otplate. Ono što moram da nagovestim da nema naravno uvećanja za odloženo plaćanje i skoro su klijenti su pitali, pa mi zaista dobijemo popusti ako plaćamo na rate? Da, bez obzira na način plaćanja, naravno malo veći popust ukoliko platite u celosti, ali klijenti svakako ostvaruju popust i za to plaćanje na rate. Da, i pretpostavljam da se i mnogi klijenti odlučuju baš za takvu vrstu plaćanja. Upravo tako, jer nije velika razlika u ceni od jednog do drugog načina plaćanja i nekako ljudima najviše odgovara da to onako, što mi kažemo, ne osetimo, da to bude malo po malo svakog meseca, tako da negde dok ne odete na put, to već dobrim delom bude isplaćeno. Da, ja sad moram da kažem da sam eto pre možda mesec ili dva kod vas u agenciji srela jedna, dve vrlo simpatične starije gospođe i shvatila sam iz razgovora sa njima da one i te kako lepo prate sve te vaše akcije. One su svakoga dana, svake godine biraju novu destinaciju. Eto što mi je zaista onako bilo vrlo inspirativno i zanimljivo. Starije gospođe su u pitanju. Jeste, veliki broj penzionera iz našeg grada kod nas radi rezervacije, jer Eurotours za njih ima, ajde da kažem, možda te neke posebne pogodnosti, pa s obzirom na to da su penzioneri, imaju one penzionerske kartice, a Eurotours je jedna od redkih agencija koja je sklopila ugovori sa njihovim fondom, da eto prosto možemo još neki benefit i još neki popust da damo putem tih penzionerskih kartica, tako da kada sve to stave na administrativnu zabranu negde, veliki broj njih se odlučuje da putuju i u maju mesecu, pa onda kasnije i u septembru, eto tako, povoljnije sebi dva letovanja rezervišu. Da li ove godine možda postoji neke novine, neke nove destinacije koje to ranije možda niste imali u ponudi?
Eurotours je ove godine spremio nešto novo, nešto što je dugo traženo, a to je turska avionom iz Niša. Negde smo mi sve to imali, ali je bio let iz Beograda. Sada za naše sugrađane, ne samo za Nišlije, nego imamo dosta klijenata i kada je jug Srbije u pitanju, jugoistok, istočna Srbija, prosto za sve njih ove godine možemo da kažemo da smo krenuli i to baš pre par dana sa prodajom. Antalijska regija je u pitanju, tako da eto, Nišlije sa kućnog praga mogu direktno u Antalijsku regiju, da li je Alanja, Kemer, Side, Antalija, apsolutno eto, možemo da ponudimo i tu varijantu. I s obzirom da prvi put Eurotours radi let iz Niša, imat ćemo jako dobre cene. Svakako su to više cene u odnosu na apartmanski smeštar, je tu ponuda hotela, pa su tu all inclusive aranžmani, pa je tu aviokarta, ali bez obzira na to bit će povoljnije nego što je let iz Beograda, recimo. Da, je to divna vest. Mislim da bi svi trebalo malo da se ubrzuju sa rezervacijama. Sa tim kada se da. Bude pročulo, verujem da ono neće više biti slobodnih mesta. Miljana, hvala vam što ste bili danas sa nama i podelili sve ove informacije. Eto, možda smo nekoga inspirisali da negde otputuje. Hvala vam. Baš tako. Hvala i vama.